Ja sam jako često u Makedoniji, privatno i poslovno, i naravno, kad je poslovno u pitanju, onda je uvijek zadatak. U suštini, moje mišljenje zašto ovde često, pa uglavnom lokacija bira čoveka, ne čovek lokaciju. Kako god ti da odabereš gde ćeš, šta će da radiš, ne bude uvek tako. Uglavnom lokacija tebe zove, tako da očigledno ovde je bila poenta da moram da dođem. Da, pa radimo na nekoliko projekta. Jedan projekat od toga je što će biti jedan turistički ugostiteljski objekat koji treba da se stručno oživi. Uglavnom, volim da ne znam ništa o objektima i projektima dok ne dođem. Mislim da je taj prvi utisak i najčistiji, najiskreniji. Tu se vidi šta treba i šta ne treba. Kad se informišem pre toga, budem subjektivan i već u startu stvorim neku sliku bez da sam vidio realnost, internet, fotografije ili neko ti kaže, svako to drugačije osjeti. Tako da, jeste, mislim da je velika prilika i velika perspektiva za uopšte makedonski turizam. Banje spadaju u turizam, pretpostavljam i ovde, da je uopšte veliki korak. Ima puno banja u Makedoniji, ali skoro sve su pa ne iskorišćenje dovoljno. Nisu došli do svog kapaciteta korišćenja punog i šteta je. Mi znamo da su lekovite vode, da svi se mi volimo da se lečimo, trebamo, hoćemo. Tako da ja očekujem nešto što je u prošlosti izgrađeno. To znači, neko je pre toga našao shodno da i posle Rimljana, pošto znam da su tamo i Rimljani, pa car Samuil, pa redom svi su znali da je zdrava voda. Tako da, pa očekujem puno posla. Očekujem puno dobrih ljudi koji imaju interes da uče, da vide, da očekujem modernizaciju, očekujemo da će uskoro, možda i do kraja godine, da se čuje za taj objekat kako radi reopening, kako modernizuje ne samo ugostiteljstvo, nego hotelijerstvo sistemom, ulazi ponovo u banje Makedonije ili bude čak najbolja, tako da je to poenta. U Makedoniji sve što se radi, radi se intenzivno, intenzivnije. To znači šta god, tu kad pevaš, ti pevaš. Kad plačeš, plačeš. Kad jedeš, jadaš. Znači, i sve duplo, sve jače. Tako da za mene makedonska kuhinja je intenzivna, puna tekstura, puna boja, ima i ljutine, tu voli ljuto da se jede, ovde pikantno, ovde se jako puno jede i dobro jede. U restoranima se puno jede, to znači makedonska kuhinja za mene je vesela, šarena, ukusna. Kuhinja je kao, jednu reč, kuhinja je kao neki šareni ćilin sa puno boja, puno tekstura i puno boja. Eto, to je makedonska kuhinja, vesela je. Nije dijetalna kuhinja, to mora se podrazumevati, znači gurmanska kuhinja 100%. To je i poenta zašto ima toliko papira i toliko diploma i ostalo. Mene diplome posle treće više nisu bile bitne papir, nego to što sam naučio. Tako da ja i ne znam tačno sve gde sam bio. Uglavnom završiš, dobiš tu diplomu i staviš u fasciklu, u kutiju, u podrum ili na tavan i tu stoji. Tako da nije bitan bio papir posle trećeg, nego onda već znanje. Onda budeš gladan, malo balkanske sujete, balkanskog inata, terate da budeš bolji, jači, brži i više. Pogotovo kad si u inostranstvu, uvek si broj 3. Prvi je, recimo, u Nemačkoj, prvo ide Nemac, Austrijanac, pa tek onda stranci. A pogotovo ovi sa prostora Balkana. I tu se budi inat i rekao, ja mogu bolje od vas. I tako učiš. Škola je jedini, znanje je jedino pametno oružje u poslu, nema drugo.
učiš. Tako volim, da, jesam, željan sam, volim da učim, volim druge da učim, s tim ja učim. Učenje znači mladost. Dok sam bio mlad nisam voleo da učim. Izbjegavao sam školu, nisam išao u školu, išao sam sve, samo ne škola. Kasnije sam razumio da znanje znači sloboda i onda ja volim budem slobodan, tako da moram da učim. Ja sam imao mnogo sreće ili ma kako god ko zove da su odabrali mene za tu ulogu ili za tu emisiju. Iz dva razloga. Jedan razlog što je moj životni cilj bio da što više kuvara naučim da budu slobodni u glavi, s tim i kreativni. To je meni bio cilj. To je bilo meni od nacionalnog interesa, najbitnije. Da bude slobodan i kreativan kuvar. To sam imao mogućnosti tu. Drugo, upoznao sam pola Balkana. Skoro sve kuhinje, hotele, restorane, ljude, puno njih. Puno situacija. Mnogo sam naučio. U kratkom vremenu sam vidio čitavo ugostiteljstvo, presek, sve. I naučilo me, pored svega toga, upoznao sam razne kuhinje, razne sisteme servisa. Da ne pričam samo o Srbiji, mi smo to radili u Bugarskoj, u Makedoniji, Bosna, Crna Gora, Hrvatska, tako da ceo region se imao šanse da upoznam. Da, ogromna razlika, ogromna. Tu se i rodila onda ta ljubav za balkansku kuhinju, reaktivacija balkanske kuhinje. Za to sam najviše zahvalan za Paklenu, jer sam imao šansu da napravim fundament te balkanske kuhinje ili trpeze. Kao odgovor na italijansku kuhinju ili na, ne znam, azijsku, američku, postala je balkanska, kao to je fundament za sve nas. Ne pričamo o Srbiji, nego Balkan ima pravo na svoju kuhinju. Eto, to je najveća zahvalnost. Jeste. Bio uticaj ogroman, apsolutan, to je tačno, da. Imamo samo jednu problematiku. Mi Balkanci smo jako emotivni. Mi idemo u bilo koju akciju neki put bez razmišljenja. Odmah, emotivno. Prvo ide srce, pa onda mozak. To je Balkan. I tu nadrljaš uglavnom često, udariš glavu, dobiješ po nosu i tako da. To je naš problem vezano za balkansku kuhinju. Mi su preskočili. Na početku, kad je počela balkanska kuhinja, kad smo imali tu inovaciju, kad sam pričao o tome, pisao, istraživo, manifestirali smo konačno šta je balkanska trpeza, gde, kažem, čitav Balkan učestvuje. I onda, nažalost, preskače se na Balkanu sljedeći korak i budeš odmah, prelaziš u molekularno, u fancy i vratiš se na staro. I zaboravio si bazu. Tako da smo, nažalost, od te balkanske trpeze kuhinje ideja je ostala fancy, magla i tako dalje. Nažalost, nije uspjelo. Malo njih se drži toga jer moderno je svet, a ne svoje. Globalizacija je skoro u svakom, ne skoro, jeste. Dobro, sem razmjena istinitih i potrebnih informacija, i to ne svakodnevnice, sve ostalo je nepotrebno. Globalizacija u kulturi ishrane je fatalna. To znači uništava kulturu ishrane, jer smo svi isti. Svi preko mobilnog sada znamo da kuvamo kineski mi kuvamo, želimo da kuvamo kao kineski, ali znam Kineze, Kinez nijedan ne želi da kuva balkansku trpezu, kuhinju. To znači nije to globalizacija ravnopravna, ravnomerna, razmjena, nego jednosmerna. Ko je jači, taj nadmeće kulturu ishranu svoju. Tako da nije donela ništa dobro. Ja mislim da identitet jednog naroda, ako se nalazimo sad u Makedoniji, da je bitan, ili naroda, ima više naroda u svakoj zemlji, da je kultura ishrana početak jedne nacije, jednog naroda ili zemlje. Bez kulture ishrane nema naroda, nema zemlje. Jer ako ti ne jedeš to što jesi i odakle su tvoji iz stotina, hiljade godina imali namirnice, način pripreme, ti si sutra Italijan ili si ne znam šta. Tako da nije dobro
moje mišljenje da treba razmišljati lokalno, ajde možda živjeti međunarodno, ali lokalno razmišljati. Znači, prvo što dete tvoje treba da jede čvrstu hranu je ono što su jeli i tvoj deda i baba. To je jako bitno. A posle može da jede svašta. To dete, kad bude veliko i hrani svoje dete, ono će se setiti tog ukusa, pa će s tim produžiti tradiciju, rok, kulturu, ishrane i eto. Jednostavno ne ide, ne može Balkanac da jede suši, to ne pije vodu. On mora da jede ono zašto je stvoren. Genetika je dobra, zdrava je, svi imamo pravo, smo ponosni na kulturu ishrane. Mi zaista smo puno dali svetu, pričam o Balkanu. Tako da ne mora da se stidimo naše kuhinje. Tako da globalizacija u kulturi ishrane je negativna po nas. Ja moram u tome da pričam gde se ja privatno mišljenje imam isto, naravno, ali to je početak. Ako vodimo računa o hrani, onda ćemo ostati to što jesmo. I ne može nam niko ništa. Ako ne vodimo računa o hrani, jako brzo smo završili posao. Ja ne volim okvire. Ja ne volim recept. Ja ne volim da pratim recept. Ja ne volim neko da mi kaže radi to i to. Pusti me, daj mi prostor, daj mi šta imaš, ja i ne moram da znam šta imaš. Otvorim frižider, vidim, krenem da spremam. Meni nije lepo, niti udobno, niti korisno da nešto pratim. Ja poštujem svačiji recept, ali to je njegov, nije moj. Ja imam drugi način. Volim da kuvam za sebe, šta god, tako da ja ne mogu da kažem šta najviše volim. Ja u suštini volim da kuvam. Ne zvuči čudno, ali ja to neki put i ne jedem. Nešto nije dobro, nego meni je poenta kuvanje, ne jedenje. Tako da, ne znam, nema ništa. Volim slobodu u kuvanju, onda sam srećan. Pa, u suštini to više radim nego kuhinju. Ja potičem iz kuhinje. Tu sam počeo. 1989. Pre mnogo godina. A ja tek imam 22. A iskustvo već 100 godina. Jeste, pre vreme sve. Ja idem unazad, mlađi. Ne, počeo sam u kuhinju. U kuhinju me privukla emocija. Vidio sam kroz prozor kuhinje kako tamo vatra, akcija, ludilo, energija, privukla me energija i tu sam počeo. Onda sam razumeo da mi je to malo, fali mi, neću da pravim ceo svoj život, da kuvam čorbu, neću samo salatu, šta onaj konobar radi, a šta menadžer pa radi, pa šta marketing radi, pa zašto ovaj vodi hotel, tako to me interesovalo i tako sam išao, zacrtao sebi. Godinu dana radit ću u mesari, godinu dana u pekari, godinu dana poslastičari i posle toga idem u školu, studiram F&B, food and beverage, marketing i tako je išlo to redom. Tako da više radim u suštini van kuhinje nego u kuhinji, ali bez kuhinje ne može ništa. To je srce. Mozak je menadžment, a duša je tim ili ekipa, tako da telo ne može bez duše, bez mozga i bez srca. Ne može, inače je prazno telo. Tako gledam ugostiteljstvo, hotelijerstvo. Da, i onda se to dupliciralo, skupljao sam iskustva svugde po svim kontinentima, sem Antarktike, tu nisam radio. Tu nema restorana ili hotela, možda ima, ali ja ne znam. No, šalim se, tako da onda u nutricionizam, onda sam ušao u medicinu u smislu preko ishrane, nisam ja doktor niti nešto slično, nego dijetetika je bilo onda meni interesanta, šta znači dijetetika, šta je ishrana, šta je za... Tek onda sam naučio da kuvam. Kuvar je kuvar. Kuvar je kuvar, on kuvar. Ali kada učiš dodatno kako da kuvaš zdravo, onda si drugačiji kuvar. I tako je to širilo se, to kuvarstvo, i množilo, povezivalo sve i eto, na Balkanu već 15 godina radim kao konsultant, koristim svoje iskustvo. A prethodno još 20 godina rada.
Tako da, to je sve to vezano, sve to povezano. Ja sam uvijek bio zainteresovan šta radi drugi preko puta. To je mene interesovalo. Ne to što sam radio, nego ono, ja to zaboravim, idem dalje odmah. Čim bude dosadno, ja idem dalje. Težak je prvi korak. Ali kada živiš i učiš u državi koja je sređena, pričam za Nemačku, što se tiče posla i da ne pričamo geopolitički i ostalo, to ne mislim da je sređena, ali u vezi zanata i posla jako su usredsređeni. Oni ti daju mogućnost da u svakom trenutku ti kažeš, ja imam više potencijala, hoću ovo. Kod nas je to sauženo bilo, ti si frizer, ali si muški, nisi ženski. Ne smiješ da šišaš ženske ili obrnuto muško, to je ludilo. Pusti ga, nek uči i to. Sad više neće bude frizer, hoće bude moler. Ne može, može, sve može, pusti ga. I on će na kraju biti najbolji frizer kad prođe i sve, i prodaje, i čišćenje ulice, i molerisanje, i lopo, šta god daje. On će biti posle najbolji u tome šta voli. Tu su Nemci jako otvoreni i podržava njihov sistem. I to sam koristio, jednostavno. Studiraš ovo, pa neki deo dobiješ od države financirano, drugi deo ti radiš da bi isplatio kao student i tako. Znanje, samo slobodu juriš. Projekat na broj 1 je Saša, Vera i Bog. To je projekat broj 1. Projekat broj 2 je Saša, supruga i deca. To znači porira se. Broj 3 je ono što volim da radim, što mi je zanat. To je ugostiteljstvo, hoteljerstvo. A verovatno to interesuje najviše, da ti pitate. Ono drugo je, kažem, primarno. Bez toga nema ovog trećeg, neće biti uspeha. Tu je fokus da ono što sam do sad radio, radim još bolje. Edukujem se, ja sam se pre neki dan upisao u školu za rediteljstvo, tako da učim non stop kradom, to niko ne zna, tajno. Ne želim da budem reditelj, ali želim, kad već se bavim kreiranjem sadržaja, želim da znam kako bolje to da uradim. To je opet neka diploma koja će da zaluta, ali znanje ostaje. Tako da, evo sad možda i po prvi put to neko da čuje javno, to u Srbiji nisu čuli, što ne znači ništa, ali planiram u Makedoniji da, kako se to kaže, da plasiram jedan serijal koji odavde se pravi, znači ne vršimo import iz Srbije za Makedoniju, nego radimo delatnost u Makedoniji i vršimo eksport gdje god. Znači, poenta, opet rekao sam na početku, ja nisam Makedonac rodom, ali to ne znači da nisam Makedonac. Tako da ja mislim lokalno. Eto, to je ideja. Imamo projekat koji je planiran u Makedoniji. Tema još nije bitna. I naravno ima tu dosta hotela, restorana koji su zainteresovani za poboljšanje, za saradnju. To znači konsultantske usluge kao što ste čuli do sada. To je puno. Tako da fokus je zaista, to čuli ste prvi put sad, uopšte to niko do sad nije čuo, tako da ste vi prvi. No, kažem, nisam prvi put ovdje, tako da imam niz godina kontakt, iskustvo, puno prijatelja i onda mislim da je vreme.